U šestom kolu Košarkaške lige Srbije Košarkaški klub Pirot u Staroj Pazovi poraženo Dunava i Starih Banovaca sa 86-72, bolji od ostalih u našem timu bili su Vraneš sa 18 i sa 15 pojena. U narednom kolu Petak KK Pirot očekuju Halike i Kolubaru iz Lazarevca, susret počinje u 19 sati u četvrtom kolu druge ženske lige. Košarkašice gimnazijalca poražene su na gostovanju u ljubovi od istoimene ekipe rezultatom 67-43. Na startu prve ligi Istog, rukometašice Pirotaš zabeležile su ubedljivu pobedu u komšijskom derbiju protiv remisijane iz Bele Palanke 31-23. Za igračicu utekmice proglašena je Simona Tančić koja je postigla 9 golova, Jelena Stojanović je postigla 8, Selena Tančić 5, Ivana Ćiri 4 gola. Odlično su branile Anatolić i Zorana Kostić. U gostujućem timu Jovana Živković i Emilija Blagović postigle su po 7, Sonja Pejčić 4 gola. U prvom kolu Prve ligi Istok, omladinski rukometni klub Piroti u hali kejsa vladao BSK Hebu iz Bujanovca sa 38-30. Najbolji pojedinac na susretu bio je Mišel Gogov, postigo je 10 golova. Dimitrije Cvetković je postigo 8, Aleksandar Stepanović 7 golova. U ekipi iz Bujanovca najefikasnije bio Tašković sa 8 golova. U 11. kolu zone istog Tanas Krajić u Pirotu sa Vlado Lužnicu iz Babušnice sa 3-1. Golove su postigli Micić, Đunić i Popović. Jedinstvo u boru igralo nerešeno 1-1 sa ekipom OFK Slatine. Gol za Novomalce postigao je Milojević. Senjek je u subotu u Pirotu poražen od Balkanskog sa 2-1, a gol za naš tim postigao je Manić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije za žene, futbalerke jedinstva savladale su ekipu Moskve iz Novog Sada sa 3-1, hetrik postiglo je Aleksandra Marković. Prvi deo prvenstva futbalerke jedinstva završile su na osmom mestu sa 13 osvojenih bodova. U četvrtom kolu druge lig istok od Bojkaški klub Irati u Halike je poraženo desetke iz Niša sa 3-0 u setovima. U drugom kolu regionalne lige Timo kod Bojkašice Pirota poražene su danas u Hali Kejo od ekipe Viner iz Bora sa 3-2 u setovima. U taj brejku iskusnije gošće bile su bolje i pobedile sa 15-8. U narednom kolu naše devojke gostuju negotinu gde igraju sa ekipom Hajduk Veljka. U drugom kolu treće lige istoku u futsalu, futsal klub Pirgos je na gostovanju u Nišu igrao nerešeno 0-0 sa ekipom Radnički 2010. Klub malog futbala Piroti u Hali Kejsa vlada akademac iz Niša sa 8-4. Golove za naš tim postigli su Milošević 2, Popović, Simonov, Bogdanović, Luka i Lazar Filipović i Pešić.